Dobro, ajde sad da vas pitam, ajde Jano o tebe. Prvi utisak, kako je hrana dobra? Da, dobro je hrana. Dobro, kakvi su treninzi? Pa, treninzi su naporni, ali dobri su. Izdržavate, jer ima tu nečeg novog, napredujete, Da. tehnika, sve okej. Da. Jel vam muka za kuću ili nije? Pa nije. Nije. Volele bi još da ostanete. Ivo, ajde da čujem tebe. Jesi videla onu reportažu? Jesam. E, ti se dopala? Jeste, gledala Da? sam ja. Dobro, jesam, jesam. Aj, kaži tri rečenice. Kakvi su treninzi? Pa dobri su, malo su naporni, ali sve postižemo. Pa imate i prepodne i popodne trening. Da, 3 do 2 treninga dnevno. Da. Ajde da ne čuje Ivana, kakva je hrana, šapne mi. Dobro je. Dobre, jel Sve osetite najedemo, nek da ste pijemo. gladne? Dobro, ajde sad zovi neku drugu drugaricu. Prvo do tebe, sledeću. E, devojčice, čao. Ćao. Ti koji si razred? Prva godina srednje Prva. škole. Koga bi u ovom trenutku želela da pozdraviš najviše kući? Pa, sestru. Glasnije malo. Mamu, Sestru. tatu, I sestru. a dečka? Nemam ga. A? Nemam ga. Sve pozdravljaš. Kako je bilo na karaokama? Super. Super. Jel igrate utakmice? Da. Jel daješ golove? Pa golom sam tako da ne mogu da dajem golove, ali... Ajde, brzo zovi sledeću. Ajde, sledeća. E, čao, devojčice. Kako Ćao. se zoveš? Lana Petrović. Koji si razred? 8. razred. Sad te ja pitam ti odmah, kao iz puške. Odličan džak. A Vukovac. Vukovac, opa, maturu je si polagala? Da. Da. Kako je to na treninzima? Pa naporno je. Napor. Ivana, prekinula se veza. Alo. E, Halo. dobro. Dobro, samo malo. Gde smo stali? Su treninzi teški? Pa jesu, ali Dobro. vredno trenirati. Šta igraš ti? I sve posle. Levo krilo i srednjeg beka. Je li bilo golova? Da, juče 5. Tek će da bude. Ajde, zovi sledeću. Ajde, sledeća. Jana, ti si bila... Ajde, ti, čao. Zdravo. Kako se zoveš? Teodora Marković. Koga pozdravljaš u Pirotu? Sve. Sve, e, sve. Mamu, tatu, batu. Ma, pre svega. A? Pre svega. Dobro. Jeste se uželele da se vratite ili vam tamo lepo? Pa, lepo je, ali nedostaje kuća. Kuća je kuća. Čekaj, nisi mi rekla jesi sve pozdravila ili nekog nisi. Nešto si mi sumnjiva. A? Ima li još neko? Sve sam pozdravila. Dobro. Gde si? U kojoj školi? Ima, ali nema Nema veze. veze. Koji si razred? On će se naljuti. Koji si razred? U Dimitrovgradu. U kojoj si školi? Prvi srednji. Koja? Sveti Kirilo i Metodije u Dimitrov. A, bravo. Bravo za Dimitrovgrad. Pozdravljamo Dimitrovgrad. Sveti. Odlično. Ajde, zovi sledeću. Zovi sledeću drugaricu. E, čao, ajde, Dobar čao. dan. Zdravo, devojčice. Jesi dobro, kakav film. Zdravo. Imaš osmeh, Jesam. super. Da? Koga Pa da, pozdravljamo? moramo da budemo na smene. Super. Da. Ti si baš nasmejana ovako lepo. Kaže mi, koga Jesam. pozdravljaš?
Brata i sestru. Mamu, tatu? Svega, posle mamu i tatu. Jeli, a dečka onog tamo? Nemam dečka. Nemaš dečka? Ti simpatiju. Dobro. Šta igraš? Koje mesto? Pivota i desno krilo. Pivota! Bravo, i desno. Da. Pivota najviše tuku. Jesu te tukli tebe? Nisu. Pita Janu kako tuku prvotenke. Pa imamo zajedno treninge, tako da sve vidimo. Sve vidite. Ajde, mahni, da. Ćao, i daj sledeću drugaricu. Ajde, ćao. I ovo što je to na ruci? O, devojčice. To je opet patina, ali se oporavljam, sve je u redu. Dobro. To je od kuće došlo. Dobro. Ajde, devojčice, tebe. Tako, sredi kosu, obično vi odmah kosu. Kaži mi kako se zoveš. Kako se zoveš? Mija. Tijana. Mija. A dobro, reci mi, koji si razred, koja škola, brzo. Sad ću u osmi i osnovna škola Duško Radović. Sad ćeš u osmi? Da. Pa, ti si tu najmlađa. Nisam. Nisi, o, bravo. Odličan si đak, ili tako? Da. Dobro, ti kao mlađa, jel uspevaš da se odupraš tamo? Igra se rukomet, onako, baš grubo. Jel te tuku malo? Da. Jel te tuku Šta? Malo? Hm? Pa, ne baš. Ne baš. Dobro, kaže, u kojoj si školi? Dušan Radović. A, ti si komšika moja tu. Dobro, a koga ćemo da pozdravimo, ajde šapni mi. Njega? Pre svega brata, a posle toga mamu i tatu. Dobro, ajde ćao, daj sledeću. Sledeća. Zdravo. Ćao. O, zdravo, devojčice. Ja sam Neša, a ti? Anja. Anja? Da. Koliko bre vi te Anje imate tamo? Šta igraš ti, koje si mesto? Levo i desno krilo. Opa, jesi brza? Da. Koja ti je jača ruka, leva ili desna? Desna. Dobro. Kaži mi, kakvi su treninzi? Jel izdržavate sve napore? Da, da. Sve i super su treninzi. A Savica je stroga? Šta? Pa nije. Nije mnogo? Nije mnogo. Dobro. Hrana okej? Okay. Niste gladne? Ne. Da, si pevala na karaokama ili nisi? Nisam. Nisi. Dobro. Koga pozdravljaš? Mamu i tatu. Mamu i tatu. Ima li još nekoga pored tebe? Tu? Još neko? A, evo si, čao. U, tebe znam, ti igraš beka, je li tako? Tako. Ti si iz ekonomske škole? Ne, ja ne? Sam iz Sveti Sava. Iz? Sveti Sava. Nisam te razumeo. Dobro, nije bitno. Kako se zove? A, Sveti Sava? Da. A, pa ti si još... Ti si još... si završila osmi razred? Jesam. Sad ću prva godina srednje. Koje? Šta upisuješ? Tehničar drumskog saobraćaja u tehničkoj. Drumski saobraćaj. Dobro. Da. Ajde da pozdravimo nekoga. Pa pre svega mamu i tatu, a kasnije sve ostale. Ja, mami, namaza. Ma, ajde, to sve ostale, kaže nekoga. Pa, brata, deku, čipu i sve ostale. I društvo. Društvo. Od kad se to zove društvo? Ima valjda to društvo ime? Pa, ima levih pola su ovde. Dobro, ajde, mahni. Svima mahni, tako. I ima li još nekoga? Ima. Ajde. Ajdemo... Dobar dan. Zdravo, devojčice. Kako Zdravo. Kako se zoveš? Jovana. Jovana. Jovana, ima ona pesma, fina Jovana. Ajde, koji si razred? Peti, sad ću šesti. Ja, ti si tamo najmlađa. Nisam, nisam. Ima još mlađa. Super, koja škola? 8. septembar. 8. septembar. Đak si bila, super đak, jel tako? Da, odlično. Super sam, ja. Dobro.
Mamu, tatu, koga još pozdravljamo? Pozdravljam mamu, tatu, brata i ostale. Drugarice ima puno? I drugarstvo je isto. Sve. Šta igraš ti? Pikera. Pikera i ti? Dobro je. Da. Je li bilo golova? Bilo je, bilo je. Bilo je, bilo je. Dobro. Niste umorne? Je li vam se ide kući ili ne? Ne. Ne. Ima li još nekoga pored tebe? Ima. Ho, ho. Ajde da vidimo još ko je tu. Dobar dan. Dobar dan. Zdravo, devojčice. Ko, a ti si, pretpostavljam, srednja škola? Ne. Ne? Sad ću da idemo prve srednje. Bravo. Šta upisuješ? Tehničku školu. I ti tehnička. Dobro. Da. Dobro. Koga pozdravljamo? Kako si prošla na maturi? Nisi polagala? Molim? Na maturi kako si prošla? Super. Super. Da. Dobro. A ajmo da nekome šaljemo poljubac, kome? Sestri i moja drugarica. Najlepši i najbolje. Pa ajde poljubac, aman poljubac, tako. A ostalima, to. A ostalima? I ostalima, naravno. Znaš kako se obišta? Znaš kako se... Šta? Pre svega dečacima. Opala, tako. Znaš kako se obično kaže? Svi koji me znaju. Dobro, dečaci, pozdravlja vas. Ima li još neko? Ima najmlađa. Najmlađa, dajde vidimo najmlađu. Ćao, o, sunce moje. Ćao. Kako se zoveš? Mitra. Mitra? Da. D, Dmitra ili Mitra? Mitra. Mitra. Sa T. Ko ti je tako dobar kum, pa ti tako lepo ime dao? Nije bitno. Koliko imaš godina? Koji si razred? Sad sam završila peti razred, imam 11 godina. A, i ti peti razred. Je li imaš nekog... Najmlađa... Kaži? Najmlađa sam u klubu. Super. Je li imaš nekog u porodici koji igra u rukomet? Mama je vaspitač za ponekad igra sa trenerom. A, bravo. Jesi igrala malo? Jesam. Jesi? Šta igraš? Levo krilo. Levo krilo. Dobro. Ajde sad, jesi ti poslednja, to nema više. Da. Da. Ajde sad svi oko Savice, a Savica neka uzme telefon. Koliko ih imaš? 12. 12. Jel imate neku vašu pesmu da otpevate? Ma nemamo. Koju ćemo, devojčice? Ajde. Ajde. Ajde pesma. Kad se vraćate, Ivana? Molim? Kad se vraćate? U nedelju se vraćamo, u nedelju se vraćamo. Ajde. 7 dana smo ovdje. Ajde, 7 dana smo ovde. U ponedeljak ih dovodiš ovde kod mene u studio da nastavimo priču. Ajde sad neku pesmu nešto, za kraj. Ajde. Ajde. Ajde, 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 ajde. Pogleda Bog i kad te moliš za nekoga svog, sedi se mene, sedi se mene, pomeni me. Kad legneš njom i kad ugasniš dan, kad prvi najslađi te upati san, sjeti se mene, sjeti se mene, pomeni me. Bravo, bravo, bravo. A šta sledi sad, ručak, Ivana? Da, sad ide ručak u 14:30 i posle je popodnevni odmor, obavezan do 15:30. I u 17:00 izlazimo na teren i igramo rukomet na pesku, imamo turnir.